Neću ja da se bavim politikom, samo neka i moji i naši glavari neka počnu da se bave svojim poslom. Da ne trguju Crnom Gorom i njenom dušom i njenim obrazom. Da je ne prodaju za jeftine pare, kao što su krenuli da to rade. Onda ućutaće Amfilohije, naslednik Svetog Petra, nijedne neće progovoriti. Ali, a dokle to se ne dogodi, onda i vi mi oprostite Bokelji, i Crnogorci nek mi oproste, i moji Moračani, Brđani, i svi odreda, moram ponekad da lanem. Pa sad bilo kako bilo, moram, nešto mi se to priča, nego što sam na muci sam. Da nijesam ja na tronu Svetog Petra Cetinskog, lako bih ja, začuteo bih i onda bih pričao da ugodim njima. I oni bi me u zlato okovali, kao što kuju neke svoje druge koji su prodali dušu svoju za jeftine pare. A ja kao mitropolit Crne Gore i Brda ne mogu tako za sada, a svima blagoslov Božji koji čuju i koji ne čuju, i neka bi sila Hristovog vaskrsenja obnovila u nama i dušu i um i srce i obnovila u nama onu vjernost za krst časni i slobodu zlatnu.